Najbolja verzija tebe ne postoji, nigde je nema. Najbolja verzija tebe je konstrukt. Najbolja verzija tebe je ustala sam danas, umila sam se, ispremila sam ručak, desetka. Društvene mreže su jedan konstruisan sistem koji je napravljen da nas drži tu što više. Koliko u stvari društvene mreže utiču na mene i na moje preispitivanje, da li to što ja radim ima bilo kakvu poentu i da li ja ičemu vredim. Jer ako ja, koje javno već govorim, za koju ljudi verovatno misle, kao i za tebe, tako, ma kida, kao, ma nema problema uopšte u životu nikakvih. I onda ja dođem i kažem, ali ja se isto plašim. Na meni isto utiču u stvari na društvenim mrežama i teraju me da se zapitam da li sam dovoljno dobra, da li sam dovoljno srećna, šta sam loše uradila, da li sam mogla bolje. Onda znači svima nam se to dešava i to je mnogo jače od nas. Ono što mi možemo jeste ono zastajanje. Je li ovo stvarno tako strašno? Je li sam stvarno toliko loša? Je li moguće da, pa što, a što ja mislim da je ova osoba bolja od mene? A šta znači bolja?